Od čega hoćete da počnemo? Da li od sporta ili od toga kako Bane nije normalan? Dobro, glupo pitanje. Počet ćemo od toga kako Bane nije normalan. Ne, neću ga dirati, verujte mi, sigurno. Pogotovo ne bez rukavice. Ali da mi ispričam jednu zgodnu priču. Vidite ovu mašinu koju Bane ima na glavi. To su slušalice i mikrofon kojemu služa za komunikaciju sa režijom. Naprimjer, Bane uvek voli sam da odluči kad će počne emisija, kao što je bilo sada. Ne, ali ja sam sada morao da trčim ovdje jer je muzika počela dok ja pijem vodu i sprskao sam pantalone. Vi ćete pomisliti da sam bio u WC-u, razumete? Kamerate? Tako da, malo samo vidi da nisam na šolji, recimo, razumiješ? Pošto nama na prvoj klonja stalno zauzeta, ali sad nisam teo o tome da pričam. Evo, ovi se smeju, oni znaju. Od 7 do 8 je bend tamo. Prvi 45 minuta ćela, posle ostali. Da. Tako da onda ja moram trčim na sprat, tamo isto uvek zauzeto. Tako da ja svoj mir pronalazim u podrumu. Dole idemo u WC snimatelji, čistačice i ja. Tako i meni prija, mogu vam reći, fin kulturan svet. Posebno čistačice. Da krenemo od sporta, može? Novak Đoković je izjavio, sada sam ja Vuk koji želi na vrh. To će biti prvi Vuk Biljojed. I ovdje sam hteo... I htio sam kažem par reči o Novaku i da vidim sa vama šta vi mislite o tome. Novak je dugo bio prvi, je li tako? I davali smo deci imena Novak, kleli se u njega, služio nam je da lečimo sve naše komplekse, da njegovim pobedama izlečimo svaki naš poraz. I onda je Novak prestao da jede meso i pao na drugo mesto i teško je proceniti šta Srbiji teže mogu da mu oproste. Da li to što ne jede meso ili to što je drugi igrač na svetu. I sad, pošto se svašta piše o njemu, pišu isti oni koji su ga veličali do juče i tako dalje, ja sam nešto osetio potrebu da vam kažem onako ljudski kako ja to vidim. Mislim da je taj dečko verovatno nešto najbolje što smo pokazali svetu u proteklih 100 godina, ajde da kažemo. Mislim da su mnogi Srbi koji su uspeli nešto da urade prošli isti taj put. Jer mi smo narod poznat po tome, ali nešto verujem da zbog toga kako se ovaj dečko ponašao svih ovih godina i dozvoljavao nam da prisvajamo njegove pobjede, iako nikad ništa nije dobio, nije od ove zemlje, od naroda jeste tu ljubav dok je bio prvi, sad kad je drugi dobio malo manje, da nešto smo ringlu smanjili na pola. Mene to stvarno boli, voleo bih da napravimo prekretnicu kod njega i da nekako počnemo stvarno da cenimo Srbe koji su nešto napravili, bez obzira da li će on biti 2., 7., 9., 11. Mislim da treba da ga volimo i poštujemo zato što je naš u belom svetu i zato što nas je predstavio na jedan divan način. Zaista je, čini mi se logično. I sad ja znam da će sad će odmah da pišu na Twitteru, Bane, daj ove papire da pokažemo šta ljudi... Nemaš, dobro. Znam da će da pišu sad, evo ga debeli šikta se Novaku drži, ne daj tamo vama, ali zaista se ne radi o tome. Volio bih da to važi u budući za sve Srbe koji će nešto dobro da urade. I na kraju, kad sve ogolite, taj dečko stvarno ima svo pravo ovog sveta da živi svoj život kako on hoće. Tako da ga pustimo da uživa sa svojom porodicom. Nek je živ i zdrav. I da ga volimo bez obzira da li je 1. ili 10. Rasim Ljajić je izjavio, opozicija će ući u rat posle izbora. Otkud Rasim zna šta je opozicija? On je čuo, znaš, da je to kad si u opoziciji mnogo gadno. I onda se zakleo da nikad neće biti u opoziciji. Pa i nije. Ba razumete, to sam baš i rekao. Angela Merkel dočekala Vučića u istom sakou u kom je dočekala Putina i Obamu. No, realno babe oblače novo samo za sahranu. Na Pinku potresi, u novinama piše da Đani dolazi na mesto Zorice Brunslik. Sad će Kemiš da ga razvuče ko harmoniku. Milutin Mrkonjić vratio ženu u stan. Jer je to po feng shuiju.
Sad sam izgubio pravo da zezam Mrku, zato što sam se pre neko večer napio i zvao sam ga telefonom u 1 noć. Da, i bio sam toliko nevaspitan da narednih 3 meseca ne smem da ga zezam onako kako bi ga zezao. Tako da prihvatam da sam peder mali još 3 meseca. Šta da radimo? Pogreši čovjek, to je... Ranije mi je moja bivša žena oduzimala telefon čim se napijem. Ali sad kako sam razveden, to je Ima ko, imam devojku. Ali ona nije bila to večer tu. A bilo je kasno za ćerku, tako da sam bio sam sa svojim telefonom. I flašama vina. Tako da je dobro da se završilo na Mrki. Ispraznila se baterija, nije ni bitno. Zbog izborne tišine neće biti izbornih obećanja 1. aprila. To je kao kad ti slava pada na posni dan. Aleksandar Vučić kaže, imam neka imena za premijera. Kiki, Jackie, Astor. Vidjet ćemo. Možda bude Žuća na kraju. Taj će biti samostalan. Ja jedno čekam da vidim ko će bude premijer. Majke. Njemu će svi se smeju. Šta ti radiš, majke? Razvodi se Nataša Bekvalac. Što bi Đenka rekao, ponovo radi bioskop. Bravo. Desetorica kandidata jurišaju na Vučića. Dobro, Čanak baš ne juriša. Žena Siniše Malog izdala je saopštenje da više neće davati izjave za javnost. A onda je otišla da baci konjsku glavu koju je našla u krevetu. Šta sam rekao, nisam rekao. Veza pre braka utiče na ceo vaš život, a veza tokom braka uglavnom utiče na vašu imovinu. Iskreno da vam kažem, kad se nađemo muškarci koji su razvedeni, to nabrajanje šta je žena uzela, to traje u nedogled. Majke mile, stvarno. Nadali biste se koliko žene umeju da budu originalne kad treba da se razvedu. Ženama veličina ipak nije bitna, kažu istraživanja. Tako da uzaludna kampanja protiv Vučića. Htio sam da... Htio sam da najem đurologiju. 1. aprila, 2. aprila i 3. aprila. 1. aprila Dom sindikata, 2. aprila Srpsko narodno pozorište Novi Sad, 3. aprila Lazarevac, 4. aprila Čačak, 5. aprila Valjevo, iz čega ćemo zaključiti da je đura verovatno i 6. aprila u Srbiji, ali još uvijek ne znamo gde. 3 puta po 2 karte za Beograd, 1. aprila, Bane ima. Ko nije pogledao, neka pogleda, obavezno, zaista sjajna predstava đurina. Takođe premijera filma Viking, reditelja Andreja Kravčuka, 21. marta u 20 časova, Cineplex Ušće. Bane nema karte za ovaj događaj. Ne znam, kažem, nemaš karte za ovaj događaj. I vreme je za fun facts. U proseku 100% ljudi misli da je nadprosečno. Futrola za diplomu fakulteta je odlična za nošenje papira u biro za nezaposlene. Steznik za koleno služi da te žulja dok te i dalje boli koleno. Na slici u ličnoj karti svi izgledaju kao da su upravo nekog ubili čekića. U hemijskoj školi hemijske olovke zovu samo olovke. Suzana Mančić je izjavila, kakva sam u životu, takva sam i u krevetu. Znači polupokretna. Šalim se, ne, mislim, vi znate, ja se šalim uvijek, ja obožavam Suzi, još od kad sam imao 12 godina, to svi znaju, tako da,
Suzi je naša draga prijateljica ovdje. Bila nam je i gost. Ludo sam je voleo 80-ih. Jedna političarka iz Teksasa kaže da ljudi koji masturbiraju treba da budu kažnjeni. Što da budemo kažnjeni? Ovo mislim, to je čista glupost. Kenija zabranila proizvodnju plastičnih kesa. Pa šta će sad da oblače, majke? Brazilski predsjednik napustio rezidenciju zbog duhova. Lepo uzmite za predsjednika nekog ko se ne boji duhova. Inače, ovaj čovjek je nestao, niko ne zna gde je. Vreme je za horoskop. Horoskop. Škorpija. Posao. Ako želite da vas kolege pažljivo slušaju, počnite rečenicu sa "ovo ne bi trebalo da vam kažem". Zdravlje. Kardiolog vam je rekao da ne brinete zbog srca, radit će dokle god ste živi. Ljubav. Ako želite da prestravite muža, pitajte ga da li zna koji je danas dan. Strelac. Posao. Ako ste nezaposleni, nemate para za život. Ako ste zaposleni, nemate vremena za život. Zdravlje. Doktor vam je rekao da ne brinete, sve će biti jasnije nakon autopsije. Ljubav. Žena vam toliko pije krv da sad već verovatno imate istu krvnu grupu. Meni je najbolje ovaj deo za prestravljivanje muža. Recite, ko ima udatih sigurno mnogo, da. Samo ga pitajte kao, ljubavi, znaš koji je danas datum? Odmah kreće preznojavanje. Da li je rođendan, da li je godišnjica, šta je, majko? Da, lepo je biti u braku. Kijevica muči i pse, pa kad stalno idu bosi, majko. Pa jes tako. Filip Filipović po 3. put izabran za najboljeg vaterpolistu u Evropi. Nema to burazeru kad je isto ime i prezime to kida. Stvarno, to je... Unija Roma Srbije podržala kandidaturu Vučića. Privukla ih je Gvozdena Volja. Izbacili slepu ženu i njenog psa iz aviona. Sreće u nesreći je što ona nije videla kako njen pas ne zna da leti. Da. Ivica Dačić kaže, glas za mene dajte Vučiću jer to je to. A ako imate jagnjetinu, onda nije to to. Angelina Jolie kaže, plašim se samoće, a šemsa i ćutanja i plača. Vozimo šemsu, 2 epizode. Pomozi da postanem od sudbine jača. U jednom, kako meštari tvrde, ukletom selu demon je zaposeo 30 ljudi koji nekontrolisano besne i imaju vizije. Dobro je, znači nije u Srbiji. Kod nas samo jedan čovjek ima viziju. A ostali besni. Marija Širifović kaže, drago mi je što na moje koncerte dolazi toliko žena. Ma nije valjda. Kao možeš misliti. Baš nisam očekivao. Zagrebčanin koji je živeo s mrtvom majkom brutalno silovan u zatvoru. Realno bolje da je ostao kod Keve. Keva bila mirna žena, ništa nije prigovarala. Mogu dođe kući kad hoće da vede društvo. Imamo novi džingl koji je četvrt starog džingla. Vreme je za našeg ministra Marinka Maglu.
Ministar Magla započeo kampanju za predsjedničke izbore posetom Valjevu, jer su tokom istorije srpskog naroda Valjevci često imali istaknutu ulogu u pokretima za nacionalno oslobođenje. Ali Valjevo je dalo i znatan broj značajnih književnika, umetnika i naučnika. Prota Matija, Glišić Milovan, Jakov, vam onda bio Neško Nedić, tako bio geometar Kalabić, mali košarku Teodosić, Lane moje ovih dana, on je svirao, Mićo Orlović, Vojo Brajević, tako je, Španac, onaj iz rata Španac. Najpoznatije Valjevce, jer mi se računamo više Kolubarski okrug, mi smo iznad Valjeva. Mi nismo grad. Manje grad, više smo livada. Više, da kažem, to je pašnjački domaćinstvo kad se sirenja. Tako je, znaju ljudi. Ali neka znaju ljudi da ja odgovaram samo građanima i seljacima, a ne partijama. I pokretu Magla, svuda Magla oko nas. Smo i pokretu, smo partija. Mi smo se registrovali kod udruženja građana, ali može pokret. I udruženju građana, pokreta, partije Magla, svuda Magla oko nas. Posjetivši Brankovinu i obronke Divčibara, gdje je razgovarao sa seljacima i radnicima, ministar je naglasio. I naš program koji će se bazirati na preporodu, koji će se bazirati na tome da se otvori 100.000 novih radnih mesta, da se poveća plata i penzija, da mlad čovek ne mora u inozemstvo da ide, nego da ostane kod nas, a ne kao onaj naš rođak jedan kog smo mi ovde odškolovali i on otišao i nikada se nije javio nikom. Jednom kad je dolazio seme dono za neke ljute paprike, strašno. Ministar očekuje da će Valjevo kao centar Kolubarskog okruga imati poseban status u politici koju sprovode. I ne samo poseban status grada Valjeva, nego čitavog Kolubarskog okruga kog ćemo nastojati, ako ništa, da prokrižimo puteve. Tako, i ne samo Valjevo. Putevi će proći i kroz Valjevo. I ne samo kroz Valjevo, ali putevi će proći kroz rejon Gola Glava, Stave, Pecka, Osladići. I to do Đurđeva. Stave, Osladić, Pecka. Do Đurđeva. A Degurići? Degurići nek se strpe. Nek se strpe, Degurići do Mitrova Danka sljedeće godine. I on će moći, neće proći. Upravo zbog svih ovih ulaganja očekuje se i velika podrška čitavog Kolubarskog okruga. Zato danas i pričamo sa predsjednikom Kolubarskog okruga i gradonačelnikom Zlatarića koji daju svojevrsnu podršku. Kao predsjednik Kolubarskog okruga dajem punu podršku pokretu Magla, svuda Magla oko nas. Kao gradonačelnik Zlatarića mogu samo da kažem, sve reke teku od izvora prema ušću, samo Magla teče prema vama. Radnim danima, 18:55 na radio televiziji Vojvodine, državni posao. Zorana Mihajlović kaže u Srbiji 2,2 miliona nelegalnih objekata. Majko Mila, neće valjda svi da podrže opoziciju da bi ih legalizovali. Sjajni gosti večera, sa nama su Aca Lukas i Deki Pantelić za 3 sekunde ovde. Dobro, vreme je za mog prvog gosta večeras. Znam da ga obožavate svaki put kada je dolazio ovde, to je bilo više nego očigledno. Aca Lukas! Aco, ja ću sada, kako nalaže protokol ove emisije, ti kažem dobroveče, a onda ćemo da otkrijemo ljudima o čemu se zapravo radi. Ja sam mnogo ponosan u ovom trenutku, zato što imam tu privilegiju da snimam Acu Lukasa u 11 pre podne, što verovatno nijedan voditelj nije doživeo nikada. Tako da, mi ovo snimamo ujutru za uveče. Pa ajde, u stvari ti kažem dobro jutro. Može ovo kad reću dobroveče.
A sad ću kažem dobro jutro. Da. Vrati. Bolje je dobro večer. Sad si me podsjetio kad smo radili neki tenis iz Njujorka i ja se javljam kao proba, a ovde u studiju sede ljudi, bio Bobo Živinović, znaš. I sad on viče, kaže, skini naočare, kretenu, ne možeš tako na televiziji, ja skinem naočare, kaže, vrati, molim te. Jer je tamo bilo nešto 10 prepodne, znaš. Šalio sam se pa. Povod tvog gostovanja je koncert u Beogradskoj areni koji za promenu neće biti 3. novembra, nego je 29. aprila jer si čekao album, ako se ne varam, tako? Ne, nego promenio sam rođendan. Sad mi je 29. Sad je 29. Dobio ima neki poseban razlog za to ili? Pa ne, jednostavno smo čekali povoljan moment, neku novu pesmicu, sad izbacujemo još par pesama. Nije bilo nekog... Jer vidi, to 3. novembra što smo radili, inače, to se zadesilo jedne godine 3. novembra, pa druge godine 3. pa je onda kao 3. kao da bude tradicija. Međutim, nigde ne piše u našim glavama da mora da bude tako. Ja sam osjetio da to nije moment i sad da ne pričamo o nekim tehničkim stvarima zbog kojih smo to otkazali. U svakom slučaju nije prodaja. To će se vidjeti 29. Dobro, to znamo. Ako postoji neko ko rasprodaje ove arene, to si onda ti. Mislim da niko nema tačan podatak koliko puta... Pa ne znam, ja sam kupio bio jedno vreme stan kod arene da mi bude blizu posao, znaš. Dobre, pa se onda preselio do Marakane malo? Da, sad sam kod Marakane, to planiram da... Pa ćeš da se vratiš sada do arene za april. A čekaj, više nije ono najveća žurka na Balkanu? Ne, pa nije. I to nije obavezno? Ni to nije obavezno, da ne budemo dosadni stvarno, ali onako, biće koncert i biće možda... Jao, šta tu možda bude drugačije? Sad to mene zanima, kad svi dolaze i kažu, sad ćemo mi nešto novo. I znaš šta ja znam da bi moglo bude drugačije? Mogu ti dam predlog. Recimo, mogu bi neko da ti snimi koncert, pa kad sledeći put dolaziš kod mene da ja nemam samo snimke sa mobilnih telefona, nego da imam pravi snimak. Za promjenu. Svi su koncerti snimljeni, ali sve te televizije koje su snimale koncerte kad drže, vjerojatno kad budem umro da puste ono in memoriam jedno, ima 20 dana. Pa ne znam šta drugo. Ne, dobro to, nisam ja mislio, ne mora televizija da ti snimi. Snimiš ti za sebe i onda kad te ja zovem kao Maco, daj mi snimak s koncerta, ti mi daš. Evo. Jel imaš sedmicu? Samsung. Daćeš mi da snimim... Nemam Samsung, imam iPhone. A još bolje, daćeš mi o prirode veličine da se snimim. Daćeš ti onaj produženu sedmicu da snimiš sebe i skraćenu da snimiš mene. Tebe ću da dam peticu. Za mene sedmica, za tebe peticu. Ja stavim i u iPhone 3, da ti kažem, nemoj da brineš ništa. Stavim i u iPhone 3. Ima jedna što, za to moram ti kažem. Skoro sam sreo neke drugare, nije važno, u vezi toga. Te naše visine, ili kad me pitaju koliko si više, kaže, misliš koliko sam nizak. Tako je, ja zovem nizinu. I kaže, sad te imamo druga koji zaista i od mene od tebe manji. I sad... Daj da ga vodimo stalno. Nismo se dugo vidjeli, nismo se vidjeli 100 godina, tako i pričamo nešto. A jedan moj drug koji zna sebe, išao s njim u školu. Jao, gdje si, brate, on je prošao i sad kaže, pa znaš ti koliko, kaže, ja njega znam, a mi smo, kaže, odrasli zajedno. Tako mi, ti si odrasli. Ovo nije. Imam još jedno, ako je tebi to okej. Vane, možeš ti to i bez poslužavnika? Teško, a? Popijemo kafu i nikad nisam pio kafu u studiju, a? Jel može? Pa, znaš šta, ja uveče retko pijem kafu, Prvo gostu, ne. Ne mogu da zaspijem, znaš. Daj čoveku. Hoćeš ovdje da mu... Evo, ovdje ćemo. Imaš šećer, imaš kašičicu, sve... Rekoh ti da uveče pijem kafu retko jer ne mogu da zaspijem uglavnom od kafe. Pa zato ne pijem, da. Ali ujutru može. A meni bez šećera, Ljubavi, brineš za moju liniju, a? Meni donesi njegov šećer i ja volim da viri. Da. Kažeš ti meni ovako, jesi dobar, što ima novo? Dobro sam... Sve u redu. Pa dobro sam, ja sam uvijek dobro. Mada stalno ono što kažu, te bolestanje, te duše, pa to što sam imao probleme sa kičmom, ljudi me sad gledaju kao invalida, pa nešto prošlo. Pa imao da sahranjuju, tako, bio sam i mrtav nekoliko puta. Vidio sam i to, da. Bio sam čak jedan i na svojoj sahrani. Pa kako je bilo? Pa najviše su sudarali oni što sam im dužan lovu, koji, jao, brate... Oni su se... Jedan je skočio u raku za mnom, jedna su ga izvadili. Pa i poslije kad su saznali da si živ, onda su zvali za lovu. Onda sam ja skočio u raku. Nije. Slušaj, danas imam još jednog gosta, mislim da ga ti jako dobro poznaješ.
jer legenda kaže da ste najviše tezgi odradili zajedno od bilo kog para, voditelj, pevač. Ajde da ja, mogu ja nešto da ga najavim onako sa svoje strane. Ti znaš da možda radiš ovdje šta god hoćeš. Mi smo počeli zajedno, negde, ja svoj posao, on njegov posao. Čak sam, mislim da sam čak prvi put bio gost kod njega u nekoj od emisija tamo davno. Stvarno je legenda. Imao je ono mega deki, ima sve, da je tako nešto bilo. Da. Legenda. Večeras sa nama još jedno od TV lice prve, Dejan Pantelić. Gde si, deki? Da. Ja bih uradio isto to, ali ja ne mogu prekrstiti mnogi, ne mogu se ljudite. Nemaju dovoljnu dužinu da bi se prekrstili. Čekajte, vas dvojica ste se baš opustili, a? Kafica, fino. Ne, nisam za tebe naručio zato što znam da živiš zdrav život sada. Jeste, ako može neka salata ili tako nešto. Kako da ne? Molim te, Bane, jedan miks zelenih sa malo aronije od ozgo. Može i piletine malo, nisam... I malo piletine, ima piletina tamo, znaš ono malo što dođe. Nemoj taj malić, ne taj malić povuci, da, nemoj. To je ostalo od komšenice. Ja držim se vijen. Znaš, jutro sam... Ne, to je, da, povuci taj malić. I onda priča kako je jutros prvo usisala, onda spremila doručak i došla kod Keve da popije kafu. I umesila testo za štroglo za popodne. Deki, dobro mi došao. Bolje te našao. Po drugi put, evo, posle... Ili ima godinu dana, ne? Ima tačno 14 meseci od kada si bio prošli put. I čini mi se da je to gostovanje bilo blagotvorno za tebe, za tvoju karijeru u stvari, ne za tebe. Kako misliš? Pa mislim nekako je sve krenulo uzbrdo posle toga. Čekaj, je li on prešao na prvu da bude gost kod tebe u emisiji ili da radi nešto? Ne bre, te došao je sada ovde danas da ga ja zezam. Čekaj. Slušaj sad. Slušaj sad. Pazi. Ne, moraš da me pustiš ono voditeljski, kažem, dva povoda. Ne, pazi, ja te puštam kao i prošli put što sam te pustio, sad obrati pažnju do čega sam ja došao. Znaš da ja ne volim da dolazim u goste kod kolega koji tako glupo, pogotovo sa iste televizije. Tako je, nema smisla, majke. Ajde, kukuruz, kleči i kreni da se vadiš. Ajde. Ja, evo sad ću ti kažem, prvo ću da pustim jedan video. Ajde. Od prošlog puta. Ajde. Ali prvo ti kažem, razmišljao sam zbog čega si me pozvao, eto, posle toliko godina rada ove odlične emisije, talk showa. I skapirao sam da postoje samo dva razloga. Ovako, prvi razlog je da te gost, ulično malo pa sad pričam, dobro, da. Da te gost ispalio i u posljednom trenutku si... Pa ne, ozbiljno. Ne, to se dešava. Samo da ja objasnim. Mogu ja sad objasniti zašto se ga pozvao. Evo, ja pretpostavljam da ovo možda bude živa istina da ga je gost ispalio i da je on došao kad ga je gost ispalio. A pošto je ovaj današnji gost vrlo poznat po tome da dolazi redovno, on je pozvan kao rezervna. Ali je gost došao, pa sad glupo da ide kući. Nisi pravo. Nisi ni ti u pravu. Nisi pravo. Evo, mogu ja da objasnim, pošto ja jedini znam šta je. Znači, prošli put sam te pozvao jer sam u toj sezoni zvao sve viđenije kolege koje ja jako poštujem, koji imaju ozbiljne karijere. Znaš i sam da je bila čitava plejada TV lica. A ovaj put sam te pozvao zato što me gost ispalio. Razumeš? I onda je... A ko je trebao bude? Ne mogu da ti kažem jer me nije skroz gost ispalio, nego je pomerio. Ispaljivanje. Pa mislim, mogu da kažem, ali bojim se da me ispali sljedeće nedelje. Ja za sljedeću nedelju pomerio. Za sljedeće. Spremi se. Sljedeće nedelje, kad vidite gosta... Zapravo. Ali nije me ispalila, znaš. Nego je te preskočila. Ne, zvala me. Jel mogu da kažem? Ona je 7.24. 7.24, da. I sad izgleda skočila, mjesto 7 dana skočila je 14 dana. I Ivana Spanović dolazi sljedeće nedelje. Znaš šta je bilo? Zvala mi i rekla mi da je bolesna i da ne može. Deki je stvarno izašao susret šmekerski, nema šta. Larionov Makarov. I onda me ona zvala da mi kaže da je ipak bolje i da može. I onda sam ja rekao, super, ja ću sad odem da se bacim pod voz
a ti dođi sledeće nedelje. Tako da sledećeg petka Ivana Španović. Da znate. A dobro onda... Ali ako slučajno, tu smo nas Ali dvojica. pošto smo mi smo dobri drugovi, i ja mnogo volim Dekija, ali sledeće nedelje sam i ja gost. Ja sam. Šelje, naravno. Lepše bilo da... Ne, Jesi ti lep dečko? Ali nemoj da ispolite. Ali lepša Ivana, tako Nemoj da ispolite vas dvojica. Ne, sve okej. Dolazite, tu ste. Piv kafu slobodno. Ne, mi možda da spavamo ovdje do sledeće nedelje. Dobro, ako sad ja... Što ste ti kažem? Dva su povoda. Jedan je taj što me gost ispalio, a drugi je povod... Jesmo počeli u isto vreme? Ne, bre, brate, pusti me da kažem, bre, kreće ti nova emisija, prešao si na prvu. Aca ima koncert, a ti si prešao na prvu, radiš novu emisiju koja se zove Dugme sreće. Mi nećemo reći kad počinje, jer je to neka odluka koja se donosi na višem nivou, pa ne znamo tačan datum. Pa evo, ja ću ti odmah reći, pošto je ovo već izašlo i na sajtu, zvaničnom sajtu prve... To ne mora da znači da će tako i da bude. Dobro, onda da čutim. Jer meni su, recimo, sa prve rekli, ovi naši, pričajte o svemu, samo ne o datumu kad počinje emisija. Pa čekaj, ja nisam prešao na prvo, što? Nisi. Ne, ti jesi, pa sam rekao večeras, TV lica prve, brate, nema šta, vas dvojica i ja. Fali nam Karleuša i to je to. Ispade mi karta. Ajde ponovo. Ajde, probaj, evo, laganica. Ajde, živjeli. Ajde, čim. Ali će nam ona inače faliti u ovom studiju zauvek, tako da to sad nije bitno. Nova emisija jeste... Jel da pričam sad, zato što me Pričaš zvao. sve o emisiji osim datuma. Nova, okreni, ajde, pomisli želju, ajde. S obzirom da ja ispunjavam želje, ali nemojte da me terate, ne znam da gledam u šolju, to ono da kažem. Nema veze, gledat će na avion, on može doći u obe. Tako, bre, ja ću da siđem i da pogledam šta imam u razoru, nema sam te reći još ti ništa. Spustit ćemo te na konopcu. Pustit ćete me na onaj planinarski konopar. Moraš brzo pričaš o svojoj emisiji, inače neće stići ništa. Da ja ostavim još koliko, daj mi vreme samo da kažem. Tu si do sledeće četvrtka i dolaska Ivana Španovića. Odlična emisija. Da, ne, šalim, sad evo ja ću predstavim. Šalim se, Dugme sreće se zove, a malo da se ozbiljim, ako mogu, Šešir nije bez razloga ovde tu pored tebe, ja ga nosim stalno sa sobom po cijeloj Srbiji. Naravno, kad je Šešir u pitanju, ko donosi sreću, naravno Odžačar, ja nisam Odžačar, ali sam Šešir dobio od istog. I naravno, kad vidite Odžačara, prvo što treba da uradite je to da se uhvatite, ne gospođo, za dugme, ne ste za dugme. I da zamislite želju. Želju. Ali dugme mora bude metalno, ja mislim. Ali... I onda pomislite želju i ja tu želju, naravno sa svojom ekipom koja je fenomenalna, koju ovog puta i pozdravljam, dolazim... Pozdravim ja tvoju ekipu, mogu. Takođe. Jeste. Imam utisak, a nikad nisam bio gost kod Lea Kiš. I tamo kad god nešto progovoriš, odmah krenu aplauz. Nije tačno, ja sam bio gost. Nije? Nije, dobro, izvijem se. Tek kad pomoziš Činčilu, kreće aplauz. Do Činčila je tišina smrtna. Ja sam gledao to. Ja sam to gledao. Ima neki pevače tamo koje gledam sistematski iz nedelju kako se goje. Pa kako smo krenuli ovde, izlećemo poslije da jedemo. Ali dugme sreće, onda vam kažem. Pa ne, krenuli smo da ostajemo dugo, pa onda... Dugme sreće i šalo na stranu, ja ću danas i publici omogućiti to, Bane, molim te, daj papirić publici, zapišite ne vašu želju, nego želju nekome kome vi želili da... Za nekog drugog kome je drago. Tako je, da. Vrlo je zanimljivo da, uglavnom smo do sad radili sa decom, ali evo, samo smo malo to i proširili sa odraslima. Vrlo su zanimljive želje i znaš šta je ono da se ja negdje radujem, a negdje mi je žao. Jer ova misija može da traje ne mesecima, nego godinama, decenijama. I prosto mi ćemo se stvarno potruditi da svima ispunimo i da od svih dođemo u Srbiji. Ja znam da ti imaš želju neku tebi će da... Ja samo možda te pitam bez toga, ali to mora budu neke lepe želje ili... Da misliš da budu... Kad već zamišljam za nekog drugog, recimo, mogu zamišljam nekog slomi nogu neki. Ne, to ne. Pa možda zamisli da bacite kondom pun vode komšiji na glavu. Pa to... Vidi, ja ne znam... Znači samo lepe želje. Ja sam sretao tog Odžačara često puta
i vato sam se za dugme i onda obično odem u kazino i posle mogu se uvatim Za iza dugme. Ništa. Ne, jednom odličan klepio, znaš. Jer jedino dugme koje se imao bilo na šlicu, znaš. Za dugmiće da nemam nijedno dugme više, ali dobro. Imam ovdje jedan papirić za tebe. Za mene? Pa da, bilo bi lepo da ti... Ili imaš olovku? Nemam olovku. Došli i nespravan. Daću Aci posle. I da napišeš ti neku želju. Ja nemam olovku, ali daći mi... Želju, recimo, za nekoga koga najviše voliš, koga poštuješ, ko ti je drag. Nemo sad ti mene da forsiraš, ja ću da napišem želju. A da nije ćela, ali šalu na stranu, mi smo se susretali... Znaš šta hoću da te pitam? To je jedan vrlo zanimljiv format, ako možemo tako da kažemo. Mnogo je teško kada postaveš jednu emisiju koja ipak nije autentična, da nikad ranije ništa slično nije viđeno. Uhvatili ste se u koštac s jednim ozbiljnim izazovom, da sada prebacite sve ono što smo godinama gledali na tu temu. Dakle, tu nema ničega... Da liči. Pa ne, tu nema ničega što neko već nije radio, a vi sada hoćete da izbacite da ne liči ni na što, mislim da liči ni na koga, pardon. To je mnogo teško na televiziji, to je užasno teško. Osjećate taj pritisak? Ne, apsolutno ne, pogotovo kad smo ušli u celu priču da ispunjavamo želje. Izvini, ja te slušam, ali moram da napišem. I kad smo došli i do dečka koji je slep iz Vršca, biće veoma interesantno, Bane, da doneseš hemijsku olovku koja radi, a ne koja ne radi. Kažem do dečka koji je slep u Vršcu i vrlo interesantno šta njegovi drugari i nastavnici žele, odnosno šta su poželi da njemu ispunimo. Mi smo to i uspeli. Kako to izgleda imat ćete vrlo brzo prilike da vidite. Ne samo za njega, recimo za jednu simpatičnu devojčicu koja je požela da njen tata koji je nekad igrao fudbal i fudbalski je trener, da trenira jedan veliki klub. Da li smo uspeli tu želju? To su stvarno lepi i slatki izazovi. Bilo nekih zanimljivosti, nešto otko znam. Bilo je zanimljivosti. Ima jedna zanimljivost sa snimanja. Ja bih zamolio reditelja Aleksu da ovoga puta pusti video snimak na velikom video zidu iza Ivanovih leđa. Play sad. Ja sam zamislio jednu želju. Ako bi mogli da mi ispunite, od uvek sam to želeo, ali stvarno, pa bar jedno poluvreme, ja sam nekad trenirao u fudbalu Zvezdi, još sam zvezdaš. Bar jedno poluvreme. Pitajte Tekija Stankovića za mene. Nema šanse. Pitajte Pižona, pitajte Duleta Savića, s njim sam igrao bar pre 6-7 godina, malo smo igrali. Pitajte njega. On će da vam garantuje. Bar jedno poluvreme, 10 minuta. Ma nema šanse, nisi spreman vidjeti. Znam Ivana Ivanovića, pritom još sam viši od njega. A onda tek nema nikakve šanse. Da si me pozvao, znaš, ne možeš se pozivaš sa mene. Ja ću ispuniti želju mene Ivanu Ivanoviću, pošto Grof neće da pusti na fudbal. Hajdemo ja i ti da igramo jednu četvrtinu košarku za Zvezdu. Može. Evo, ja ću Radonjić da pita, ne, da igramo zajedno. Ja ću da budemo... Jedan protiv drugog. Ne, da igramo za Zvezdu. Smo zvezdašili. Ali mi bi, jer znaš da vodiš loptu? Kako ne znam? Znaš kako bi prolazi kroz nogi igračima? Si lud, šta je s tom? Igrat ćemo sa 2 playa, to je ono kad ubrzamo igru, znaš. I ovako nam sad fali, pošto je Jović povređen, tako nam fali play. Dobro, ali nije nam nešto smetalo. A možemo jedna na drugo da stanemo, to bi bili negdje. To bi moglo, znaš. A ti pošto imaš problema s kičmom, nosit ću ja tebe, da, nemoj ti mene. Jer sad tebi dam ovu želju. Ali ja se ne znam, a sad sam se setio kad se rekao sport, ja strašno volim sport, igrao sam i fudbal i košarku i trenirao sam hokej i sve i svašta. Znaš šta je meni želja, ali majke mi, jer ta mi se želja naravno nikad neće ispuniti, osim dobro kad me neko... Od uvek sam zamišljao kako je lepo kad zakucaš, ono što zaradi smo... Nikad, naravno to nikad... Pa dobro, kad te neko digne ili na onaj... Jel sanjaš kad zakucavaš, kad spavaš, jel sanjaš? Kako je to divan osjećaj. Ja isto, Ja sam, kažem, ja sam zakucavao, majke mi. Bili smo u nekom selu, imaju koš za decu. A pa dobro, to... Što ja sam zakucao i to ovako, burazir, fuck. Majke mi, nije šala, ne vidim. Samo da se zahvalim Grofu, koji je ispod stvarno kralj, da se zahvalim i fudbalskom klubu Crvena zvezda što bi izašao u susret. I evo, ja sam obećao da ću pozvati sve delije da dođu 25. na Marakanu, odnosno na stadion Rajko Midić. Tako je, dolazi nam Spartak, jednu prijateljsku utakmicu. Jedan veliki
I klub koji je inače pobratim Crvenoj zvezdi, zajedno sa Olimpijakosom, ako se ne varam, a ne varam se, da kad je Spartak otvarao novi stadion, nije hteo da zove ni Real, ni Barcelonu, a imaju naravno novca i sredstava koliko hoćeš, pozvali su naravno Crvenu zvezdu i mi smo ih tamo, ako se ne varam, i dobili. Mislim da jesmo s gola razlike. Tako je. Tako da eto, 25. Rajko Mitić dolazi veliki Spartak. Biće veliko zadovoljstvo i meni i Jaci da podržimo to. Dobro, ovo smo svi zvezdaši trenutno u studiju. Da li vam je rad na prvoj i za prvu do sada, kako se to pokazalo, zanimljiv? Mislim, rad na prvoj, mi radimo... Za prvu. Za prvu. Ja radim na Grandu, šta mi je onako olakšalo sve posao. Ja radim Grand tamo da se snima i mi radimo emisije. I sad jedino smanjio sam jedan potez. Kad gledam emisiju, ne moram da promenim kanal da bi gledao tu emisiju. Ovako sam uvek menjao kanal. Sa prve sam prelazio tamo gde je bila emisija, a onda posle opet vratim na prvu. Sad si tu i sve kako treba. Ja imam neki snimak, čini mi se ti baš dobro zabavljaš tamo pa da vidimo taj video. Poznati su. A znači sad si... A znaš šta meni ovde naći? Otvorili su se airbagovi. Meni ovde naći što je ko u kafani kad izbije tuča, muzika ne prekida. Zašto? Obučica peva. Sva sreća da još uvijek nisam udario onaj taster, pa se onaj zid ispred mene nije spustio. Mislim da je devojka vidjela kako padam. Da, nije, meni je speva. Ali ova je mala, viš sad, ta mala je pevala od Dijana Tomašić pesmu, a juče je isto pevala pesmu. Juče je bio, imam snimak, ali ne mogu sad ovdje da to pušta, ali to je izašao na društvenim mrežama. I juče sam napravio novu verziju Nuna Nej snimka, koji je inače... A dobro, ja imam staru, ja ću opustiti staru, ali da mi daš novu onda za sledeću epizodu. Nova verzija, nisam pevao sam na plejbek. Ova mala je baš pevala i malo lepo peva i pogotovo Tomaš od Jelena peva dobro ove pesme. I ovom prilikom, kao i svaki put, naravno, šala sa pesmom Nuna Nej nema nikakve veze s Jelom Tomašić, to je jedna sjajna pevačica naša i moja draga koleginica i drugarica. Apsolutno. Tako da, eto, čisto bila mala šala. Onda posle ovog pada, si našao neke plastične noge, ja mislim da ih stavljaš na stok. Da izbjegneš povrede. Ovde ima koleginice koje to mogu da urade svojim dugačkim nogama. Ili kad hoće, jer ja sam probao to da uradim sa prirodnim nogama, vidiš kako se završilo. Da. Jer nisam imao dovoljno ostona. Dobacio si samo stopala do stola. Jer ti si ušao u problematiku, vidim. I onda tako da sam našao ove nove noge. Pa nije, tamo užasno zanimljivo na snimanjima, on ima vremena se posjeti tome da se spada sa stola. Koliko snimate, 2 emisije ili jednu? Jednu emisiju snimamo, mi snimamo samo po jednu emisiju. A nemaš od 2 kad traje 4 sata. Mi snimamo po jednu. Ali, vidi, nema tu nikakve... Stalno mi ljudi pitaju, mislim, to mogu ti ispričam, anegdota milijardu. Dobro, sigurno ih ima. Stalno me pitaju, kao, pa da li ste vi to dogovarate, pa se stvarno svađate, pa je li, ne znam, ovo... Naravno da se sporečkamo, zato što to je show program, to je najbitnija stvar da se gleda show program. Mi se tu sporečkamo sve, ali kad se priča završi, kad odemo pozadi, naravno su svi dobri drugari i nema tu nekih animoziteta, ali dođe do žešćeg obračuna i između ostalog ništa nije namešteno. Ja mu dođem tu kao neki pozitivni ludak, razumeš, dok recimo idem u ulicu i onda prolaze žene kao jao, Lukas, kako Zvezde Granda, super, ti si svaka ti čast, kako... A na onoj Karleuši da kažeš. Onako bude bezobrazna. Ono decu da onako i to, sram je bilo. A ja kažem, ali vidi, ti sad jednom, drugi put, treći put, i mene više puku film, i kažem, gospođo, da nešto kažem, ono kada... Da li vi znate koliko sad, recimo, jednom Karleušu zabole, šta ste vi rekli? Dobro. Ja iskreno, pravo ti kažem, mislim da nekad malo pretera s tim komentarima, da, ali cenim to što je uglavnom naga u donjoj polovini tela, to je veliki plus i to podržavam svim srcem. Vidi, ona ima tu, ajde da sad pričamo o njoj pol emisije. Ajde, ne pričamo uopšte. Ali mislim da je to ona dobra za taj... Kada je situacija s glasom? A njemu je uvek situacija sa glasom dobra. Radili smo, sedi na trenutak, radili smo jednu novu godinu u Čačku pre
Ima dosta, ima 15 godina Sam više. došao sa... I zove mene... 15 godina, Znači, 25 godina. 31. decembar, pazi, ja sam radio tada kod DJ, ACP-evo, i trebali smo dođemo ranije, naravno ja sam došao, on je mene negde zvao oko pola 12 i kaže, matori, imam problem. Ja kažem, dobro, sve okej. Kaže, guraj, ne znam kad ću doći. I ja kažem, šta je bilo? Imao sam saobraćajku, imao je baš dobar sudar, imao. Ne pobegao se iz bolnice. I slušaj, ja mi nije žao sad što nisam donao taj snimak. Prvo, ne pričam sad to kao neki anegdotu dođe, nego hoću kažem kako je veliki profesionalac. I tad si mi kupio za sva vremena. Ima još jedna ona priča iz Pančeva, ali to nećemo da pričamo. Rekli smo da nećemo pričati iz Pančeva. Ali kakav je veliki profesionalac, on je došao negdje 15 minuta do 12. Bukvalno 15 minuta, i mislim da je Joksa pratio, jeste Joksa. On je ovako, imao je zavoj oko glave, isečen, ruka, jer vjerojatno si ti pogodio i šoferku i to sve se... Da, udario sam sa 140 u ono banderu. Ruka zavijena, ovako, materi, ne mogu baš mnogo, ali kao ti, u sredno vreme malo više me menjuje, kao važnija promjena i lako. Tako da, mi smo tu bili 3 noći, ako se ne vjerujem, radili, spavali smo zajedno, u različitim sobama. I sve određeno. I tad me je kupio za sva vremena, ja sam rekao, čovjek je nevjerojatno profesionalac. Zašto potreba u različitim sobama kad te niko ništa nije pitao, je li tako? Tako, da. I on sam sad kao u različitim sobama sad sve da razmišljaju da li je u različitim ili nije u različitim sobama. Pazi gdje staješ samo, molim. Bravo, bravo. Da. Nema, gdje god. Meni, znaš, sad ako mogu ja da ispričam kad je bio prvi put pevao Džibonija i tako dalje, svaki put kada dođe otpeva nešto iz nekog opusa zabavnog pop, rock and roll i tako dalje. I sad kad su mi rekli momci iz benda šta su navežbali, ja sam bio malo u fazonu kakav tutti frutti, brate, šta je s ovim ljudima, ali dobro, ti si to definitivno izveo bolje nego original. Ja negde uvek tako, eto i kod tebe, to mi je jedna od retkih prilika da negde nešto... Otpevaš za svoju dušu. Za svoju dušu, da, bravo. Tako da, i kad su me sad zvali za emisiju, se razmišljam šta ću... A rekao, negde uvek vidi, svetim se i tebe i negde znamo se toliko 100 godina, rekao, čekaj da vidim nešto tu gde bi Ivan mogao isto da se nađe, ne da nešto iz tamo, duše mi nismo generacija, ali smo negde tu, neka vrsta muzike koja... Ali sad si otpeo bolje nego originalnu verziju, ako mene pitaš, mislim. Ovo mi sad zvuči kao muškarac koji peva ljubavnu pesmu. Gde smo mi odrasli, ja sam na toj muzici odrastao. Odrastao uz tu muziku i onda naša gledam, da ti kažem, gledam ti emisiju i pokušavam negdje da nađem neku priču koja se ne priča. Znaš, jer vi sad recimo, znam ja da pevam na engleskom, ovo ti kažem, ali nije mi sad više to fazon da sad nešto tu izmišljam neke svetske hitove. Toliko lepih pesama ima u našoj Ima i ovo druga koju ćemo posle čujemo je prava Beogradska, to je spomenik Beograda. Naravno sam nju izabrao posle priča, ali hoću ti kažem stvar, negde sam smislio, uskoro će se to desiti u nekom lepom prostoru u Beogradu i to će možda da bude čak negde da preraste u tradiciju. Ja stvarno imam repertoar jedan koji je zaista veliki i ja volim da ga prezentujem ljudima, u stvari tamo, znaš, nisam ja najjači ni kad izađem na binu arenu, ni kad izađem na binu bilo koje hale u ovoj zemlji, ja sam najjači kad dođem u kafanu i kad sedim i kad popijem 3-4 i kad negde tu postoji neki orkestar gde se nalazi i klavir između ostalog i onda ja prvo pozovem pevača, naručim nekoliko pesama, onda mi to bude malo, pa onda uzmem mikrofon i onda popijem još neku, onda uzmem pa i kaže ovom klaviristi da se pomeri da malo ja sviram, ne kažem da sviram bolje od njega, ali ja volim da sednem i onda se to završi onako kako se završi. I mi smo smislili jednu priču koja će sad vjerojatno uskoro negde na jesen tamo da se ostvari, bar jedno veče, zvaće se Veče sa Acom Lukasom. Kao Veče sa Ivanom Ivanovićem, ali dobro, to neće biti na televiziji, to će biti u kafani. To će biti u kafani. Gde ću ja od prilike biti na klavir i bit će band pozadi koji će, moj naravno, band koji će tu nešto da svira, nekom više akustiku. I da ćemo mi malo to se zezamo i da će naravno ljudi sedeti i jesti, piti i zabavljati se sa nama. I gde ću ja da istresem sve to svoje što ja volim
Jesi, tad si imao dovoljno godina da možeš da uđeš Da li sam ja na imao brod? dovoljno godina, to je filozofsko jedno Dobro, pitanje koje u da. Beogradu nikad nije bilo važno. Ako znaš prave ljude, Ali- nije bitno koliko imaš godina. razumeš? Da si bio u Disneylandu. Sami kažeš, bio u Disneylandu. Ne. E vidi, Sad znam šta ću imaš da one kažem. roller coastere, znaš. Da, za I visinu. kad treba dete da dođe na roller coaster, oni mora stane ispod nečega. Ako recimo taj đavo stoji ovako, ne može na roller coaster. Ti ne prolaziš, a? Da, Ja ne tako su prolazim. isto i za splavove imali, znaš. To on mene zeza da ja ne prolazim. Ja sam na Disneylandu išao samo na one šolje od Alisa. Tu su me jedino pustili, znaš. Ovde nisam ispunjavao za voz i za ovo, da. Znaš, kako sam To ja nije moglo. Znaš, kako sam ja izašao bio? Ja sam bio s detetom na tim šoljama iz Alise. Znaš kako sam izašao s šoljama? Gdje nije ti dobro, brate? Ja sam isto, mene sve bolelo. Čekaj, ali ovaj koster to nisi ušao, ne dozvoljavaju. Ušao sam, vidi, dobro, nije ne bi ušao u ni ja te isto, roller nema coaster. Vidi, ja sam čovjek koji ima jedan princip. Ne bojiš se stvarno ničega. Čak se ni smrti ne bojim, ali se bojim glupe smrti. U kom smislu? Znaš, da vidiš da mogu da gledam od ozgo, sedim na oblaku kad poginem negde i da gledam i da kažem koji sam Kreten. ne, koji sam bip i ja poginuo. Šta mi trebalo se voziti? Više se otkačio onaj roller coaster. Pa dobro, sad vidi, ako tako prilaziš, onda nemoj ni da ideš na to. Ja sam vodio samo bivšu ženu jer sam mi ubedio da nije strašno. Strašno mi je prilo da gledam tih 2 minuta vožnje i da slušam sve što sam slušao. Meni se desilo, recimo sam seo na najgori, uvedio me na kraju sin, ajde ja na jedan, na kraju sjeću na ono neki Indiana Jones. A ja sam seo na najgori, jedini taj ide unazad. Da. Ja seo ono, Uvijek bude zeznuti. Deki, hoću ti postavim još par pitanja vezanih za emisiju. Ono što nismo rekli, emisija naravno se ne događa samo u Beogradu, vi ćete obići celu Srbiju. Pa mi već sad obilazimo. Već sad obilazite gradove. Kako to izgleda? Čuo sam da ima mnogo emotivnih trenutaka. Jeste, scenarista je Dušan Bulić, imamo odličnu ekipu. Tamara Todorović, ako sam dobro video. Ne, Tamaru smo, to je naša koleginica još sa BK, ona je u Nišu, pa smo iskoristili da je samo pozdravimo. Da pomognete, da je pozdravite. Ima emotivnih trenutaka. Ja sam inače po prirodi emotivac, pogotovo kad vidiš da ima neki izazov u životu i još je pritom dete i tako dalje i tako dalje. Biće veoma zanimljivo, ali biće naravno i smeha. Ali ne ispunjavate želje samo deci, to je vrlo bitno. Naravno i odraslima, da. Bili smo i u Kruševcu, malo smo obilazili Baksuze i... Gursuze. Da, i bilo vrlo interesantno da vidimo koje su njihove želje. Znaš, da li su stvarno te... Ne smeš da otkriješ, ne smeš. Pa mislim, ajde, neću da otkrijem. Otkri one koje nećete ispuniti. Ali to su ljudi koji inače imaju dobro srce i veliko srce i koji pomažu drugima. Tako da i mi ćemo isto pomoći jednoj devojčici, ajde baš da ne otkrivamo baš tajnu, ali u svakom slučaju vrlo jedna zanimljiva emisija, lepa, uvijek ima tu neku poruku na kraju. Malo i emotivnu, ali naravno bitno je da je osmeh na licu i to ono što želimo da dobijemo od gledalaca, da vrate prvo osmeh sebi i onda će cijela porodica naravno ići dalje kako treba. Super. Aco, za tebe, to mi je Deki rekao. Deki mi je rekao da niko ne zna toliko tekstova koliko znaš ti i da ako ne znaš tekst dovoljno jednom da čuješ i odmah možeš da ga Pa ponudiš. dobro, bilo nekad Ne, istina je to. Ne, zaista znam puno pesama i stvarno, ja sam jedan od retkih pevača, a to je zato što ja nisam prvo bio pevač, ja sam prvo bio klavijaturista, ja se bavio, toliko sam dugo svirao i u bendu jednom poznatom, a i ovako te sve, što mi kažemo, tezge. I ispred mene su uvijek stali neki pevači koji su pevali. I na kraju kad sam ja rešio da pevam i to nekom igru slučaja da se ne pričam biografiju svoju, ja sam tek tad prolio da, ja sam jedno večer i prinudno uzeo da pevam i da sviram. Šta rekao, što ću pevam kad ja ne znam jednu pesmu? I onda sam tek tad provalio koliko u stvari ja pesama znam napamet. I to ljudi nisu svesni koji su koliko, evo, vi niste svesni koliko znate napamet pesama kad bi nam negde morali da ih ispevate zato što ih slušate. I onda sam tako, na konto toga, celu karijeru, nikada u svoj životu nisam imao onu svesku. Znaš ono što je me plaćao? Da, kao sekstiv. Nisam imao to. Kao ti taj tablet. Ne, ja ovdje imam neka pitanja. Zaista znam dosta. Ali on je skroman, ali veruj mi da je skroman. Znači, ako krene na, ajde da nazovemo tezgu, nastup, kako god hoćeš. Svirku, to je gotovan izraz. Tako je, i recimo usput čuje neku pesmu koja je recimo hit ili trenutni hit i on nema je u repertoaru. Tog trenutka on će da je čuje možda jednom, 2 put i gotovo već je zapamtio. Ako lažem, nek nas pregazi pravi. Ne, on jedino ima problema sa svojim pesmama. To svi... Pa imam neki video da pogledamo. Ajde vidimo.
Znaš šta je? Mora da posegne za koreografiju Michael Jacksona, znaš? Slušaj, znaš šta je ovde još smešnije, ljudi to, pošto ovog sad glavna fora tog zaboravljanja teksta, ovde je smešnije i meni je to uvek smešno. Meni je smešnije ovo moje ponašanje u ovom divnom, predivnom studiju. Što ja, vidi, znači, kad oni nemaju stalak za mikrofon tamo, i ja sam, izađem ovako da pevam. Čekaj, i sad trebam da uzmem playback, da pevam prvo playback, anti-talent za pokret, potpuni, i ja sad trebam da uzmem i nešto da radim. Da. Dok ide ona pesma. Slušaj, imam tipičnu anegdotu, evo ovako, sad ima ovde 1, 2, 3, 4 kamere. Jedan naš pevač, mi smo bili dobro s Viktorijom svirao i one poznate emisije Beogradska hronika i tako. Znaš, ono, pa sad mi popode to kad se pojaviš tu, to je bilo krem bila krem, da. Ja sam prvi put došao na Beogradsku hroniku, sa jednim mojim bendom, klaviaturu sam nosio i autobusom sam došao, naravno. I kad sam izašao sa Beogradske hronike, što sam ponosno ušao u autobus. Mislio sam da me svi znaju. I mislio sam rekao, sad sam postao zvezda. Ele, taj pevač je pevao i sad ovako, oni kažu, tad je još bilo da se to uči, kažu, ona koja je svetlija, u nju gledaš. I on izašao. Mi smo četiri. Ali to je te... On je jurio tu koja je svetli, da je toliko jurio da je to strašno. On je toliko jurio da je verovatno realizator uživao u prebadanju. A sa puškom su ti jurili da snimiš spot Kuda ide ljudi kao ja. Da, pa ne samo Kuda ljudi kao ja, nego sve spotove, jer ja toliko ne volim to. Sećaš tog spota, ne? Ne, sećam se, mislim da cijel album imao je spotove faktički dobro organizovane, ako se ne varam, on je izdao za Beka Sound. Ne, to je prvi Kuda ljudi kao ja. Ali si imao 5 spotova nekih. Kuda ljudi kao ja, to je bilo ono gde... To sa Nešom Dizelom bilo. Da, eto, ali ovo Kuda ljudi kao ja, to niko da mi izdao, odmah ti kažem. To je postalo hit, ono... Dobro, to je kroz lokale postao hit. Ajde se vratio bi na ovo učenje tekstova. Stvarno ne volim snimati spotove, to definitivno. Zato što to, vidi, ja nemam ništa protiv ovih momcima, stvarno mako ga rade spotove, stvarno savršeno. Ali, brate, imaju ovih što su zamišljeni, snimaju Rad Zvezda, koja su Spielberg, da su ovdje. Šta je to problem s jednim pevama? I što sad moram da se okrenem ovako, kao, ajmo sad je super, kao, ajmo sad, još jednom sad se okreni ovako, kao. Čekaj, sad se okrenuo ovako, zašto sad se okrenuo ovako? Ajmo sad krupno. Pa gde ćeš mene krupno, vidi koliki sam sitan. I onda ajde, a pusti me, bre. I onda naravno da je problematika, problem je neviđeni u tome što to traje, bre, po ceo dan. Jesi, realno je to smaranje. U suštini, ja te potpuno razumem, ja ne volim snimam isto ove promoje, kad televizija radi promo. Ali to je show biznis. Ajde, sve može se izbjegne, verujem mi reći. Ono sam bežao iz škole, mogu pobegnem iz snimanja promo. Kad smo kod tekstova, mnogo mu bolje idu tekstovi kad treba da recituje. To ćemo sad. Ajde. Pa i sveže izgleda. Da. 4 jutro. Mada nešto nisam vičan recitovanju Lajde. Kad mora i što se mora nije teško. 3-4 sad. Nuna nej. Nuna nej. Nuna nej. Nuna nej. Na Vidovdan... sad vidim. Što kukuruz? Ali svakako, suština je nuna nej, nuna nej. Ne moraš ništa komentarisati. Kako je sve nastalo? Snimali smo Zvezda Granda to popodne. Neki challenge, ili tako? Da, ja sam koncert na Komponiku, rešimo 10-15 dana pred koncert. Voja Nedeljković meni kada zove Miki iz Kraj muzike, rekao treba se snimi neki challenge. Kakav rekao challenge? To je ono kad se znam zadnje bilo kad se polivali ladnom vodom. I sad ovaj kao šta, challenge, kao svaki kaže pevač treba recite neku pesmu, ovu neku estradu, nešto to, što je ne ove kao Jesenjini, to nego neko ovo, Braja, Marina. Tako je, da. I sad treba to da recitujemo i
ali kao, recimo, sad lupam, kilo gore, kilo dole, znaš što se kaže. E sad, onako dramski. E sad ja uzmem i kažem, Voji, snimit ću to u toku emisije. I prođe emisija, ja zaboravim to da snimim i odem u studio, nešto smo radili, ja i Marko u studiju, malo više zaglavimo i dok smo snimali, mi smo i malo popili. Normalno. Ne, nismo popili, nego malo smo popili vode i tako. I ja sam onda krenuo kući i u 4 ujutru sam ti rekao, ja nisam poslao Voji, ali koju pesmu sad, druže, kad ne mogu se setim nijednog teksta trenutno. Jako znam toliko teksta. I onda, ali sam mislio da znam bar ovo na Vidovdan, taj deo, i znam da su bili neki kukuruzi, neka Klasija. Klasija ima neka polja, ima, to znam. Ali nešto znam da ima, ona ga Nuna valjda, ona ga uspavljuje u kukuruzu. Tako, ona ga uspavljuje. A, brate, što ga ne uspavljuje u krevetu, nego u kukuruzu, to mi nikad neće biti jasno. Pa, dobro, to je pesnička sloboda. Tako je. To se tako radi. To je pesnička sloboda, Tito Vužić. Tako je. Ja sad imam jedan, treba da pustim insert jedan DQ, koji je vrlo važan. Hoću ovdje da podsjetim samo, Arena je 29. aprila. 29. aprila, da, Arena, da. Dođite obavezno, nikada nisam čuo nekoga da je rekao da se kaje što je bio na koncertu Ace Lukasa. Koju god muziku da slušate, kom god društvu da pripadate, bit će nešto za vas sigurno. I ovog puta će biti jedan deo ovoga što sam pevao kod tebe, samo što ćemo još neke pesme koje nismo pevali. Super. Hoćeš da recitiš? Samo Nuna Nej. Recite hoće samo Nuna Nej. Deki, tebi hoću da pustim još jedan insert koji je veoma važan. Dobro. Sad ćemo da pogledamo. Ajde, pogledam. Šta je peo Žika Šarenice, na primjer? Čekaj sad, pusti sad. Dobro, pitam samo. Ja imam ovdje, ovo ti je mali prezent od naše kuće. Hvala. A to su ove... Hemijske, da, su tom ćeš da potpišeš. Uvek korisne. E sad, možeš da biraš. Ja ti nudim dve opcije. Kod Rade ne možeš da budeš, pošto imamo već pripremnika Kesića. Da. A možda biraš ili da ideš kod Žiki Šarenice da tamo budeš pripravnik, ili da budeš u slagalici Skočka. Ja bi da budem u... Da. Ja bi to. Skočka. Da. Ovdje su inače rejtinzi naše kuće u 2015. Da ne ispadnem jako neki političari. Ne, super si ovo. Ovako je Vučić isto od onog gomilu papira. Kad smo razgovarali. Izgleda ko dolazi sa mnom da priča, mora nosi neke papire. Sad si dono papira. I sad si dono papira. Da si mi žirant za kredit. Nema problema, Borazer. Jel bar stambeni? Stambeni. Onda je okej. Odlično, tako da nema problema. Ja bi izabrao tu slagalicu ako mogu da se... Može. Ali ja bih da budem u slagalici Karo, ako može. Ima ovo, Čekaj, ovo su trenuci, ja u ovom insertu najviše volim ovaj kraj, to su trenuci kada moj dragi prijatelj Deki Pantelić se nađe u toj nezgodnoj situaciji da je neko rekao nešto što on nikada ne bi izgovorio na TV-u, pa onda ima taj izraz neprijatnosti. Misliš? Ne, na TV-u sam rekao. A dobro, na TV-u ne bi. Došlo je vreme, Deki, kako se to zove, payback. Bane, donesi papir. Znači, potpisivanje, a? Ja najviše volim tako kada neko dođe s neke druge televizije i objasni mi kako je tamo sve divno i kako bi ja trebao da pređem, polako imam ja nešto da ispričam malo, ispoštuju ovde proceduru, razumeš me? Ovo je tvoj ugovor sa prvom, možda uzmeš da ga potpišeš, ne mora budeš ni Skočko ni Karo, možda budeš Deki Pantelić, izvoli. Stvarno jest. Dobro nam došao, prijatelju. Šarni malo. Ima i član 3. Ima sve. Samo ti kažem, onaj predugovor... Su bacili u đubre, znam. Ne, stoji i dalje. Ovdje će direktor kada da potpiše, posle nema da brineš ništa, to je... Ovo je gospodin... Ovo je, vidiš kako, Dimitris Papadopoulos. Pa normalno, svaki Grk pošten je Papadopoulos. Hvala. To se zna. Slušaj, To je dobra stvar. ima fora ovaj... Čekaj, nisam završio, molim. Daj mi da završim onda. Međutim, u sklopu ovog mog odlaska na RTS bila je još jedna stavka. Mora se zna himna da se peva. Onda druga varijanta je da si se zasitio komercijalne televizije, jer svi mi koji smo radili na komercijalnim televizijama uvijek imamo želju da jednog dana dođemo da radimo gde? Na Radio Televiziji Srbije, jer to je negde vrh naše karijere. Mislim da se vi slažete, je li tako? Pa jest, da.
Mi nemamo ono kraj programa pa da ti stavimo da šuštiš. To sam ja radio na početku. Pa dobro, to je pripravnički. Imamo himnu na kraju programa i na prvom i drugom i trećem, četvrtom kanalu i tako dalje. Idemo? Idemo. Ajde. Ko počinje? Ja počinjem, a? Da. Ali zajedno svi. Strofa, refren. Dobro. Bože pravde ti što spase od propasti do sad nas, čuj od naše glase i od sad nam budi spas. Sad vidi, mi ovdje isto imamo himnu, znaš. Tako da... Ja pre mogu ti kažem ovako. Za ovu inicijaciju znam za pevanje, nemoj sad da me vređaš posle. Ne, neću majke. Ne daj Bože da imamo Super Bowl, pa da... Pa da je neko da ja moram pevam. Da moraš sve da pevaš. Ali nije klasična himna, nego... Ne, mi imamo našu himnu, naše televizije. Ovdje je tekst za tebe, pošto ga verovatno ne znaš. Ja ne mogu baš dobro da pevam. Nemoj da brineš ništa. Laganica, ti pevuši, ja znam kako treba. Znaš koja je pesma? Bane će ti doneti rekvizitu koja je obavezna. Ne, od ovog trenutka si zvaniš od šanče. Ne, ja nemam šanse. Pevuši samo, daj Bane ovdje. Ma nema šanse. Pomoću ti jaca. Ja nemam naučeno. 3, 4, sad. Maria Meta Kitrina, Dionaga Pasca Litera, Dionaga Pasca Litera, Tonandra subito i tona. Dajmo, njemu daj zastavicu. Tako je. Dame i gospodo, Deki Pantelić na prvoj, uskoro. Sad smo kvita, što se kaže. Bravo. Mada moram da priznam da, pošto sam radio Evropsko atletsko prvenstvo u dvorani... I radio si dobro. Hvala, Vlade Mijelić i ja. Znam da ti znaš da radiš dobro, ali... Grčki atletičari su fantastični bili i na Balkanijadi, a i na Evropskom, i moram da priznam da grčka himna... Troskokašica grčka je bila najbolja. Da grčka himna stvarno lepo zvuči. Eto, moram da priznam. Raziru sad si među braćom pravoslavnom, nemoj se breneš ništa. Moram malo da hvalim. Pa dobit ćeš mi ovdje, imamo 2 nedelje na Halkidiki svake 3. godine karijere. Svaka 3. godina Paralija. Paralija ili Pepko Kori, možda bira gde će. Stavros nije tako loš, jeftin je ako ništa. Ela Paralija. Ela Labuzuka. Jesu želje napisane, skupljene, sve je tu? Mogu ja da sada... Možeš, ali molim te da objasniš pre nego što ustaneš kako ljudi da kontaktiraju Dugme sreće. Bravo. Sem što ćemo dolaziti skoro u sve gradove u Srbiji i gde ćemo mi isto ponuditi ove papiriće gde ćete napisati papirić sa dugmetom. Evo ga ovde, tako je. Ja, to može. Dugme sreće. Ali možete i na našoj mail adresi dugmesreće@gmail.com da pišete i mi ćemo se potruditi da baš svima, ne možemo baš svima, ali da dođemo do vas i da vam ispunimo želju. Obiće sve gradove u Srbiji sigurno, dakle nemojte da mislite da ako niste iz Beograda ne treba da pišete. Bane, molim te, pomozi mi. Čarobni šešir, ali evo ja sam zadržao tvoju želju, pa ne mogu. Rekao si, pa šta sad nisi rekao da ima limita? Pa mislim. Pa dobro, teško izvodljivo, ali niste rekli nemoj ovo, nemoj ono. Nego, pa ja sam emotivan i to ne znam kako će on to sad shvatiti, da li to za njega... Neće on shvatiti uopšte. Da pročitam, a? Slobodno, meni ne smeta. Ali on je sad tu zauzet. On je sad zauzet, čekaj ga da završi ovo njegovo. Završi to, da. Mislim kažeš nešto malo pre... Simpatični voditelj, tvoj kolega, je poželeo... Hoćeš da ostaneš pored mene ili si tu negdje? On je poželeo... Hoćeš da pročitam ili da sačuvam, da? Pa pročitaj slobodno. Da pročitam? Može. Želim da Baneta Dimitrijevića odvedete kod frizera na pranje i feniranje. To je sporno. Završeno. Ako činiš čuda, razumeš me, nema tu. To je tako. Stigli smo do kraja. Čelo do tebe nije stigo, tako da samo se opusti. Čelo posle samo na glancanje da odvedete, na poliranje. Dobro ste prošli, dobro je. Čelo samo na poliranje. Ovo je završeno, odmah ti kažem. Hvala ti, Deki. To ti je završeno. Došli smo do kraja emisije. Tebi želim zaista toplu dobrodošlicu na prvu. Želim ti mnogo uspeha sa ovom emisijom. Nadam se da će se svima dopasti, da će ljudi gledati. I samo kratko bi. Prvo sam srećan da sam došao da radim na televiziji gde svako zna svoj posao odlično da radi. Pravi profesionalci,
To se vidi i u ovoj emisiji. Samo ti kažem, ja bih volao da imam isto ovakvog asistenta kao što ti imaš. Odmah ću ti ga poslati, to ti je završeno. Da, ja sam... Ja srednjak, zato što imam dobatim tebi. Druga stvar, možda to ljudi ne primećuju, ali ovo je trenutno jedina televizija koja ima fantastične voditelje, najbolje voditelje od svih televizija. Ja mislim da ljudi primećuju. Iskreno. Moramo da im skrenemo pažnju. To je istina. Realno je istina. A što se tebe tiče, ja ti želim pre svega da nabaviš knjige od Preleta. Ja ću pokušati... Nabavio si. Poklonila mi čerka njegova, originalno izdanje za 87 godina. Bravo. To sam pokušavao da, i to sam znam da ti ne želja, da nastaviš i dalje da obožavaš Elvisa Prislija, ali ti želim da u novoj sezoni malo spustiš loptu i da se usredsrediš možda na 1 do 2 emisije nedeljno. Ja mislim da ću jednu da radim. Jednu, bravo. I da tu on izbaciš svu svoju energiju. Pa ne znam da ću izbacivati svu svoju energiju, pošto je to dosta, kako bih ti rekao, ovdje ima neka semipermeabilna membrana koja propušta samo s jedne strane, ali sad ne bojimo time mnogo. Ja ću svakako dati sve od sebe. Paška litera. Viš kako sam ja naučio? Ima u 3 noći ćeš znati to, kad te probudim. Mogu ti hvala još jednom, Maco. Mislim, ja iskreno ti kažem, ti si od tih pevača koji ne moraju dolaze da bi prodali koncerte, nego dolaze zato što je nama lepo da te vidimo i ti voliš ponekad da vidiš. Dobro, neki povod da dođemo. Tako je. 29. april, Beogradska arena, za kraj ćemo sada čuti najbeogradskiju pesmu svih vremena. Za kraj, pošto ti pomenu Preleta, ima tu još nekoliko ljudi koji su zaista obeležili. Naravno, sad će, znaš, da komentariš koji je gledao, šta je Lukas Branaronjak, seljak, šta on? Međutim, nema veze, priča što hoće, ali ja sam zaista odrastao tu negde u toj nekoj priči. Čak sam sve te ljude i poznavao jako dobro, čak sam se i družio s njim, pa sam i čak svirao sa njima, ali dobro, nije važno. Ja ću otpevati sad jednu pesmu Neše Leptira. Želim vam prijatan vikend. Bila je ovo još jedna epizoda Večeri s Ivanom Ivanovićem i nadam se da će vam vikend biti onako zabavan, nasmejan i da ćete biti okruženi prijateljima kao što sam ja bio večeras i da ćete se osjećati dobro kao svi mi u studiju večeras. Zaista vam od srca želim sve najbolje. Vidimo se u ponedeljak u 22 na 1. Laku noć, prijatno uživajte.